U okviru realizacije projekta Oko mene Eko, Udruženje za zaštitu i unapređenje životne sredine u službi prirode Debeljača je u utorak 10. decembra u saradnji sa osnovnom školom Moša Pijade sprovelo akciju sadnje. Na ovaj način je dvorište ove obrazovne ustanove bogatije za 12 novih sadnica. Jasmina Perić-Tapuljčani ispred Udruženja u službi prirode Debeljača kaže da je ovom akcijom ujedno i završen projekat Oko mene Eko. Projekat je, pored akcije sadnje, obuhvatio i edukativne radionice iz ekologije kojima su učenici prisustvovali tokom novembra. Ovo je ostatak projekta Oko mene Eko, znači imali smo radionice 4 i završno je ova sadnja u školskom dvorištu. Znači posadili smo 6 breza, 2 tuje piramidalne i ovaj 3 loptaste tuje i zlatnu kišu. U akciji sadnje učestvovali su učenici Debeljačke osnovne škole koji su se opredelili za izborni predmet čuvari prirode. Danas smo sadili drveće i bilo je lepo. Zašto je bitno saditi drveće? Da bi mi imali kiseonik. Pa da imamo kiseonika. Da bi imali kiseonika i da imamo hladovinu. Da li je teško saditi drvo? Ne. Šta je bio tvoj zadatak? Da polijem vodom drveće i da sadim. A šta si radio ti danas? Šta je bio tvoj zadatak? Dušan, ali ja sam stiskao sa nogama, on to nije, stavio sam zemlju, išao sam po vodu i donio sam. Svaki put isto. Ovo moj tu nije ništa radio. Kako možemo još da čuvamo prirodu? Pa da ne bacamo smeće i tako. Direktorka osnovne škole Moša Pijade, Kristina Vidrač, je zadovoljna realizacijom projekta i saradnjom sa ekološkim udruženjem iz Debeljače. Jako nam je drago što su prepoznali ovaj bitan zadatak da negde i decu naučimo da stvorimo ekološku svest kod njih, a samim tim i naše okruženje da ulepšamo. Zasadila su deca zajedno sa ljudima iz organizacije Sadnice u našem dvorištu. Nama je jako drago zbog toga. Na televiziji u novinama puno čitamo o tome koliko je vazduh zagađen i mislim da deca treba o tome da znaju kako mogu to da leče sami, da im probudimo ekološku svest i da mi nešto uradimo protiv toga. Pored projekta Oko mene Eko, Udruženje u službi prirode Debeljača je uspešno realizovalo i projekat Zeleni trač, u okviru kog je 6. decembra zasađeno čak 140 novih sadnica u Debeljači na putu prema Ciglani. Inače, projekti su, da kažem, po opštinskim konkursima iz oblasti poljoprivrede i ekologije i konkurs od javnog interesa. Znači, po jednom projektu smo dobili 50.000, po jednom 40. Nisu mogli da se u potpunosti realizuju projekti, to je negde, recimo, 20-25% od vrednosti projekta. Akcenat je stavljen na sadnju i na drveće. Mislim da će iduće godine biti možda bolje i da ćemo akcenat staviti na edukaciju. Voliš prirodu? Naravno. Zato što smo kumbovi. Ja volim prirodu, on voli. Svima preporučujem da sade drveće. Udruženje u službi prirode Debeljača osnovano je 2014. godine sa ciljem rada na zaštiti i očuvanju životne sredine. Za njima je nekoliko aktivnosti koje su realizovali u okviru projekata finansiranih od strane opštine Kovačica. Od 2015. do danas udruženje je zasadilo više od 2000 novih sadnica. Trenutno broje 30 članova i novi su uvek dobrodošli.